Žuti, crveni, plavi, ljubičasti kišobrani osvanuli su u tržnom centru u Staroj Pazovi. Ukupno njih 130 svakodnevno izaziva lavinu pozitivnih osjećanja među građanima, koji koriste svaki slobodan trenutak da zastanu, pogledaju i naprave dobru fotografiju. Mislim da je red da se sredi ovaj naš tržni centar, ipak je to centar grada. Svi su mi lepi i jesam, oduševila sam se. Bolje je, lepše i tako treba mladi da što više radi. Prvobitna ideja je došla od radnika zaposlenih u tržnom centru. Ukupno njih 30 je preuzelo akciju, a mesna zajednica Stara Pazova ideju prepoznala i izašla im u susret tako što su obezbedili montažu kišobrana, dok za njihovu nabavku su odgovorni samo oni. Osnovna ideja je bila zbog ulepšavanja samog prostora u kom mi sami provodimo dosta vremena i sugrađani koji nam dolaze ovde u posetu. Kišobrane smo videli naravno po svetskim metropolama, pre svega evropskim, a onda kod nas u regionu se to pojavilo, pa na kraju krajeva i u nekoliko lepših i većih gradova u Srbiji. Smatrali smo da je prostor idealan za tako nešto, obzirom da smo imali delimično već konstrukciju koju smo mogli da iskoristimo. Međutim, nekoliko dana nakon postavke određeni broj kišobrana je nestao. Uz oduševljene građane očigledno je da ima oni kojima su smetali, pa su ih na svoju ruku skinuli i odneli. Uz ružnu sliku koju ostavljaju nesavesni građani, svi zaposleni u tržnom centru imaju odgovor da će se nestali kišobrani nadoknaditi, ali upozoravaju. Problem je što neko može se povredi pokušavajući da ga dohvati. Čisto bih volela da skrenem pažnju da verujem da im nije u interesu i da je možda mnogo bolje, mnogo lepše da postave fotografiju sa kišobranima koji su montirani, nego sa nekim od njih koji drže u ruci zato što su ga skinuli. Da se ne bi više ovi nemili događaji ponavljali, budući plan radnika da osvetle ceo tržni centar, koji osim vizualnog efekta će sigurno i uticati na bezbednost kako lokala, tako i kišobrana.